samo tu tableticu skloni da je ne uzme. Možda uhvatio. Sad moment, jedan malo neobičan, ozbiljniji. Ne, to je verovatno mađioničarska torba. Trebali da glasamo opet nešto. Mađioničarska torba. U ovu torbu šta imamo? Dobro. To je najbitnije da ima to. To je svaki slučaj. Mislim, nikad ne izlazite iz kuće bez toga. Da ga ne idemo. Najzaslužnija za sve ovo, Jasmina Marić. Jao, Jasmina, šta si dobila? Dala ti aplauza. Dobija isto, znači, po izboru, ali ja mislim da bi ti ovako nešto najviše odgovaralo. Jao, baš slatki. Onda, sljedeća, pošto smo, znači... Gdje si Deni? Marija? I Marija. Marija, izaberi si Marija. O, baš. Marija Madić-Denić, moderatorka kulture i tradicije, dobija isto Šta je bilo? jednu od Ko će da je pomogne? Aca ništa ne uti. Hvala. grlica. Onda, poklon jedan za Aleksandra Nešića. A sad to je Hvala, Ućo. parfem koji Eni, zdaj se da si mu rodnina. i najviše zbog Brut. Znači, to tvoj otac zna koji je parfem. A to za njega? Bolje. Pa znaš što ćemo raditi? To je ono... Će se pokaži. Zari ti sine brute. Ti možda mu daš parfem, a ti zadržiš ovo, ako hoćeš. Imaš i parfem, imaš i dezodorans. I Ali ekstra. ekstra je Brut, je neprevaziđen već 30 godina, znači. Zari ti sine brute. Ej, Teja. Uće javi. Čitao, Uće, E sad, Hvala, imamo još Ujko. 2, 3. Prvo najmlađi, ko je najmlađi? Ne, ko je najmlađi? Koji doći? Da ti je najbolje. To je za mlade. Evo bre, seckam ljudi, šta je vama? Imamo još 2 komada. Ej, treba mi ovo. Najmlađi je najstariji. Jednu za mlađu, jednu za stariju. Pečić, izaberi si jedan. Lili. Svi da časte što su dobili poklon. Hvala. Ja sam dobio pivo. Ti si dobio pivo i imamo još jednu za neku žensku osobu. Daj meni oči poklonila žensku. Evo za kamermanku. Za kamermanku. Ajde za kamermanku, Sonja. Lili. Odustajem da sutra... Jao, hvala ti što. Evo, stojim da kupim jedno pivo. Daj mi Alevu, Vegetu i... Sve ovdje. To je čarobna torbica. Hvala, Ujko.